Najteža dešavanje što se desilo meni od kad sam se vratio iz Amerike prije godinu dana je trajalo 10 dana stresa i haos. I desilo se odmah od kad sam stigao. Možda samo jedan mjesec prošlo kad sam stigao i onda desilo se ovo. I jedno što je bilo najgore od ovog je da nije mi niko skoro mogao pomoći, pošto je tad bilo Ramazan i nije niko bio skroz tu. Nije niko jeo, pa su bili, nisu bili skroz tu i onda svi žurili da idu kući za iftar i bolo i briga skoro uglavnom za mene, znači svi su bili gladni i ljudi imaju svoji planovi, znači to je bio moj problem, nije nikom bio problem osim moj. Ali zbog toga nije mi niko mogao skoro pomoći, ni su majstori mogu da radi. Majstori su bili toliko zauzetni tad. I tema od što je se desilo ovdje je kanalizacija i odvod. Počinje priča u donji spratu moje kuće. Bio je normalan dan i ja sam došao na donji sprat da provjerim nešto. Jer ja sam primijetio da ovdje je bio bazen. Prljava voda ovdje i ovdje. Nisam uopšte razumio zašto je to. Ovo je tek renovirana kuća. Zašto se poplavi moj novi WC. I zvao sam komšija odmah da vidimo šta je. Probali smo sajle kroz oni cijevi da prebušimo. I ništa pomože. Pa komšija kaže morat ćeš naći odvod i slomiti taj cijev. Pa sam onda ovdje morao sve ovo iskopat. Našao sam onaj cijev za odvod, pošto je išao ovako i slomili smo ga. Plus 1 metar, 2 metra. Pa smo onda probali probušiti sa sajlama i svašta. I to je bilo skroz začepljeno. A i kad sam slomio onaj cijev, opet je bila poplava u kuću. Znači, svi su bili zbunjeni. Nismo uopšte razumjeli šta se događa, kako je to moguće da mi slomimo cijev, a još uvijek poplavila unutra kući. I zašto je ovaj cijev toliko začepljen. Moj odvod je prije ovako došao. Našli smo da ide ispod ove terase. Znači, ova terasa je vjerovatno slomila taj odvod ili je ova ograda, pošto ova ograda i ova terasa nisu tu bile prije. I kad su majstori radili ovu, nije ih zanimalo gdje ide odvod. Znači, nije ih to zanimalo uopšte. Majstori su došli da renoviraju, da stave ograde za ovo i ono, a boli i briga za odvod. Znači, ili je ovdje slomino, ili tamo. A unutra kuće je još uvijek bilo poplava. To samo je bio veliki projekat. Mi morali skontati kako da oslobodimo cijevi unutra kuće. Jarane, ta papira je se toliko skupilo i išlo gore u kuću. Znači, sve cijevi su bili začepljene u kuću, ne dole ovdje. U kuću. Svi cijevi, svuđe je išlo, svaki cijev išlo gore nekako. Pošto ja živim gore na gornji sprat pa dozgo, sve papir. To je trajalo možda 5 dana samo da to skontamo, da očepimo te cijevi. A za ovo dole ovdje, morao sam ja da napravim novi odvod ovako dole. Pošto stari je ovako bio. Prije kad je moj otac bio živ, bilo je ovdje septička, moj otac je napravio. Moj otac rahmetli. I odvod je išao ovako i bila je septička. Pa onda, kad smo mi bili u Ameriku, moj rođak ovdje što nije više živ, Zakir rahmetli, njemu je smetalo što je naša septika ovdje nekad poplavila i smrdilo i išlo u njegovu avliju. Pa on je htio da spoji od njegovih cijevi, njegov odvod
do naše septičke. Da ne poplavi, da ide direktno dole. I on je to uradio. A sad ja sam morao da nađem njegov odvodni cijev što je on napravio da spoji. Morao sam ja naći njegov džega. A niko ne zna dže. Moj otac nije živ, ne zna. Zakir Ahmetli nije živ. Znači niko nema pojma gdje je taj odvod. Moje komšije su meni preporučili, moj jedan komšija, i on je mislio, mi smo probali strategiju napraviti tam vam. Rekao, ako ja kopam ovako i onda ovako, da bi ga trebao naći. Ja sam kopao, ja sam slomio kamenja, znaš koliki su kameni, veliki bili. Ja rekao, koliko duboko moram ići? On rekao, metar. Metar. Rane skroz. Ja lomim s krampom. 10 dana ovo trajalo, Rane. 10 dana ja se slomim. Nismo mogli naći bagerista, neko sa bagrom da dođe da pomogne. Da radi ovo. Nije niko htio, nisu htjeli. Zbog Ramazana, a i kad su čuli da je samo 20 metara treba kopanje, oni su rekli ne isplati se to. Znači moj komšija je probao i nagovoriti i rekao im ne treba puno, samo malo, dođi, neće ti biti puno. Probao ga tako nagovoriti, a to je kontra šta je trebalo reći. Trebao je reći, platit ćemo te, ne brini ti za koliko je metara, mi ćemo ti platiti, samo da dođeš, znaš. Pa nije htio od bagerista doći, rekao neću. Rekao neće. Znači, i bilo je vrlo nezgodno meni, morao sam koristiti WC i sve je došlo tu u rupu i bilo poplavljeno. Poplava tamo, gdje sam iskopao onu rupu. I sve, znaš, kad ideš u WC, sve tu je došlo. Pa mi bilo sramota i stid i nezgodno i ovo je bilo haos i lomim se i bilo mi veliko stres. Ja sam zvao, tražio na Google Maps vodovod, zvao sam komunal. Ne može niko ništa, znači niko nije mogla Jarane zabar, nema šanse, niko ništa. Znači ja kopam 5-6 dana, ne znam. Kopam plus. Jedan rođak došao da me vidi ovdje. Pa je rekao mi, stani, nemoj, vidio da se ja slomim, ja se lomim, znači ja ubi se, ja... Ko budala sam kopao, znači ko mašina kopao, sam. On je rekao, čeka da ja probam to bagerista nazvati. I on je zvao tog bagerista i dobro ga nagovorio, pravo, znao kako da ga nagovori. Rekao, ne brini ti za metara, ja ću platiti. Znači ja, on rekao, Vedal će ti platiti, samo dođi, reci svoju cijenu i dođi. Pa je on došao onda. Rekao, dobro, ja prestao kopat, 5 dana već kopam. Ko budala. Bager došao i našao je cijev u totalno pogrešno mjesto. Znači, meni je komšija rekao da ovdje, rekao mi komšija da ovdje kopam, a bio je cijev ovdje. Ovdje neće. A ja bio ovdje kopao. A cijev bio tu. Pa, hvala Bogu, našao bager taj cijev, taj odvodni, pošto je odvodni ovako došao. Znaš, vidiš, ovo ide nizbrdo. I našao bager cijev, onda je iskopao novi red, ovako nova linija, skroz do moj odvod iz kuće, da je fino ide nizbrdo. A Jarane, kad je to radio on, našao je internet kabel od komšije i našao je novi haos, novi problem se desilo. Novi veliki problem se desio zbog što je bager kopao. Ispod ove zemlje ima puno cijevi, vode, internet i kabel, ova voda i ova stara voda, davno napravljeno. Našao je vodu ovdje, neki stari cijev za vodu moje komšije. I kad je bager presjekao taj cijev za vodu, poplavilo se ovdje skroz gore. I nismo mogli zavrnuti
na glavni bazen za izvornu vodu našu. Nismo mogli zavrnuti, nismo mogli. Pošto nisu dobro napravili. Kogod je to napravio, taj bazen, napravio da se zavrne ispod vode, moraš da roniš ispod vode i ta voda je hladna i to ti je možda 5 metara, ne znam koliko metara vode. Par metara vode moraš roniti da zavrniš vodu. Znači umjesto da oni stavi na vanjsku stranu da se zavrne, ventil, oni stavili unutra vodu. Pa majstor došao za vodoinstalater. Ja sam već stavio sve cijevi, novi cijevi, sve novo. Kad je vodoinstalater došao, skoro nije mogao da dođe. Nisam mogao ni naći vodoinstalatera. Kad je mi rođak nagovorio jedan, on je rekao, ne mogu ja ovo raditi, pošto je poplavilo ovdje, ne možemo zavrnuti. Znači, skroz poplavila voda i hladna voda i taj cijev da on spoji je bio stari cijev, neki željezni. Znači, nemaju spojke za to. Tako je rekao. On nije mogao da popravi. I prođe možda dan ili dva i moj komšija je došao sa skalperom i on je smanjio taj cijev ručno, grebao ga, znaš, i da stavi spojku. I tako je bilo, možda i bilo je svašta, ja sam možda i zaboravio neke stvari. Ovo je 10 dana trajalo. Možda vama zvuči da nije pre loše, ali bilo je stvarno toliko loše i teško je meni kao čovjek da moram računati na drugi ljudi. Tek sam stigao ovdje, nisam imao kontakte, znaš, konekcije s ljudima. A moji rođaci to svi oni su imali i njima je bilo teško. Znači jedan problem i non stop problem. Ali ovo je sve bilo dobro što je se desilo. Na kraju svega, pošto kad si čovjek i vlasnik svoje kuće u selu, gdje god, trebaš da znadeš gdje je sve, gdje je svaki cijev, gdje je svaki kabel, moraš znati od svoje zemlje, svoje kuće, gdje je sve. I sad ja, ko čovjek, znam gdje je sve. Znači, to je pravo. To je pravo, znaš. U Ameriku ljudi boli i briga gdje su cijevi. I kad sam tek stigao, boli me briga. Ja samo pustim vodu u šolju i zaboravi. Šta me briga? A Jarane, u Bosni neki stvari moraš raditi sam. Teško, nemam oca da mi pokaže. Ali, hvala Bogu, opet sam uspio. I kad je se ovo sve desilo, ja sam na TikToku objavio neke stvari i puno ljudi, negativni ljudi su rekli sad ćeš se ti vratiti u Ameriku, sad ćeš se ti vratiti u Ameriku. Baš su pričali ko pičkice. Znaš, oni misle da će ja se vratiti u Ameriku, ali stvarno mi puklo mi film. Znači, moje granice, ja nisam imao nadu, nije bilo rješenje, majstori su rekli ne mogu, bager neće, ovaj neće, niko ne može, niko ništa. I rekao, dobro, ja ću ovu krampu i ja sam spreman da ovdje da umrim. Znači ja krampu i nema cijeva rana, ima samo kamenja ja kopu. Nema cijeva, samo kamenja ima. Ko budala sam kopao i slomio se. Dobro, šta ću? Ja sam spreman da ovdje umrem na svoju zemlju. I hvala Allahu, to je sve prošlo i sad ide dobro. Odvod ide super i kad se sve ovo desilo, bilo mi toliko teško stvarno, ali sam znao da Bog radi. Da Bog ima svoj plan i da ima Božji i duhovni razlog zašto je se sve to desilo. Sad imam i novi odvod. Hvala Bogu da su komšije, ovo su moji rođaci, pustili me da kopam tu, kroz njihove zemlje. Ta infrastruktura, zafrkovano je stvarno, pošto ima svašta kroz ove zemlje. Cijevi i kablovi, svi su ljudi radi sami. I ja sam. Znači ja sam sam stavio svoj odvod. Znači to ide do moje rođaka komšije i to ide u neku rijeku. Znači mi smo to sami radili. Tako, hvala Bogu sve je uspjelo. Hvala Bogu za oni rođaci što su mi došli i nagovorili na bagerista. Hvala Bogu za sve ove komšije su pomogli.
Moje komšije su skočile, ove prve komšije. Svaka kuća prva ovdje je mi došla da pomogne. I neki Allah nagradi, stvarno, pomogli su koliko su mogli. Pomogli su koliko su mogli. Znači, tako, sve je ispalo super, ok i osjećam super. Sad kad razmišljam i kad mislim nazad, kad se to sve desilo i kad vidim gdje sam sad ko čovjek, jači sam. To sve te napravi da si jači. Svaki problem te napravi jači. Tako. Hvala što ste gledali. Ako Bog da, vaš odvod neće biti belaj ko moj. Hvala vam opet za vašu podršku. Pozdrav, selam aleikum, čuvajte se. Allah, majte, hvala vam.